Osmesi i aplauzi govorili su više od 1000 reči. Pravo osveženje za Vranjance stiglo je u vidu filharmonije. Treba što više ovakvih događanja da se malo unese i drugi vid, odnosno viši vid kulture u naš narod. Fenomenalni za Vranje, veliki uspeh. Filharmonija u Vranju je stvarno donela dobar deo muzike. Zaista je predivan osjećaj i šteta je bilo da onaj koji je mogao večeras da dođe ovde i da bude prisutan, zaista šteta što nije bio ovde sa nama, jer je emocija zaista izvanredna. Filharmonija je predstavila jedan od svojih najkvalitetnijih kamernih programa sa ciljem da dođe do publike koja nema priliku da posećuje koncerte nacionalnog orkestra. Nažalost, nije cela filharmonija bila u prilici da dođe, ali zato je jedan jako reprezentativni deo. Naš oktet je večeras ovde svirao pred vanjskom publikom, svirao Šubertov oktet i zaista smo zadovoljni prijemom publike. Nisu samo reakcije publike pozitivne. Kako smo se nadali, dobro smo se udali. Ja zaista nisam očekivao ovoliki broj ljudi i mnogo mi je drago da je ovakav odziv bio. Neverovatna publika, neverovatno topla publika i osjećali smo se divno, zapravo sve moje kolege i ja. Ja bih voleo da se što pre opet vratim u Vranje. A meni je bilo super, ja sam se mnogo lepo osjećala. Mnogo nam je drago što smo ovde. Baš onako topla publika, baš smo uživali. Voleli bi češće da dolazim. Članovi okteta su muzičari koji su istaknuti solisti u orkestru, a zastupljenost različitih instrumentalnih grupa u ovom ansamblu čini ga filharmonijom u malom. Šubertov oktet je jedno od najkompleksnijih i najzahtevnijih dela za kamerni ansambl. Prvo zbog toga što toliko dugo traje, to je kompozicija od preko sat vremena. A s druge strane zahteva jako veliku koncentraciju jer je različiti broj instrumenta, veliki broj različitih instrumenata na sceni. Osim koncertmajstora Tijane Milošević, violinu je svirala Selena Jakovljević, violu Boris Brezovac, violončelo Nemanja Stanković, kontrabas Boban Stošić. Duvački deo ansambla čine klarinetista Ognjen Popović, hornista Nikola Ćirić i fagotista Sava Đurić. Filharmonija na jugu nastavlja se večeras koncertom u Leskovcu i sutra u Aleksincu.